Kada nestane struja, nema mobilne mreže i interneta, spas je u staroj dobroj radiotehnici. FPS, ako sam razumeo, hvala za Q5. Molim te, dođi još jednom, ponovi ko je bio i mesto javljanja mi daj. Dramatične slike poplavljenih područja bile su dovoljne da se pirotski radioamateri organizuju za samo nekoliko sati i samo inicijativno krenu, kako su nam rekli, na put u nepoznato. Oprema što se tiče radiostanice, kablova i svega toga je bilo u kolima. Krenuli smo ne znajući u stvari gde ćemo da završimo. Nama je cilj bio da odemo na bilo koje od ovih poplavljenih područja. U međuvremenu su od svojih kolega dobili vest da dođu u Šabac, gde su se sa kompletnom radio opremom pridružili službi radio mreže za opasnost. Naš udeo je bio da koordiniramo, tu je bio Krupanj, tu su bili još neki gradovi u okolini koji su bili bez bilo kakve komunikacije. Tokom 4-dnevnog boravka pirotski radioamateri bili su svedoci dramatičnih i nepredvidivih situacija. U jednom trenutku su pristigli veliki broj dobrovoljaca, možda čak i preko 5000. Niko nije mogao ih u datom momentu odjedanput da ih organizuje. Mi smo tu ušli, ustupili smo našu radiovezu i prikupljali smo sa licu mesta, sa terena neke informacije kome je kakva pomoć potrebna. Naši sagovornici ističu da se uprkos opremi koja je stara više od 30 godina još jednom u ovoj situaciji pokazalo da zaboravljeni i nepravedno skrajnuti radioamateri mogu biti od velike koristi i u eri modernih tehnologija. Kad su vanredne situacije, kad ne rade mobilni telefoni, kad sve otkaže, naše komunikacije, naši radiotalasi putem naših radiostanica i sa našim znanjem uvek znaju da funkcionišu. Zato su pirotski radioamateri uputili apel mladima da se uključe u radioklubove i da pored interneta i Facebooka uđu u još jednu zanimljivu sferu, koja ih takođe može povezati sa celim svetom, a stečeno znanje im može pomoći da u nekim situacijama spase ljudski život. Ajde, pozdravčujem se.